Ćao svima, kao što većina vas već zna, Windows 9 će zapravo biti Windows 10. Zašto su promijenili iz Windows 9 u Windows 10, to jest zašto su preskočili Windows 9, to se ne zna, zato što nisu dali zvaničnu izjavu, tako da i ono što nađete negde, to je sve isključivo ono glasine, jeli? E sad, šta je dobro, znači, videli smo onih par screenshotova, deluje lepo, vidimo da napokon ima star dugme, što je veliki plus. I možete da vidite, a sad ćemo da vidimo zajedno kakva je situacija na preview.windows.com. Tu možete da sačekate da se prijavite za preview verziju Windowsa 10. Dakle, kada bude izašao, moći ćete odmah da se prijavite, dobijete, možete ga koristiti kao da ocijenite. Tako da, eto, taj sajt je vredan da se pregleda redovno. Kada će biti, ne zna se. Znači, i oni koji govore, bit će danas, sutra, to su sve samo glasine opet. Zašto? Zato što i sam oficijalna izjava je Windows Insider program is almost here. Znači, to može biti danas, može biti za sat vremena, može biti sutra, može biti preko sutra, može biti za nedelju dana. Ne znamo. Tako da jednostavno moramo da čekamo i kada bude izašao, moći ćete da skinete preview verziju da vidite kako će biti Windows 10 i da li će da vam se sviđa. Tako da, eto. A to je jedna vest iz sveta tehnologije. Iskreno, ja jedva čekam da vidim ovaj Windows 10, zašto mislim da će biti mnogo bolji od Windowsa 8, jeli, to je 8.1. Tako da, čekamo da vidimo. I to je to.